Bili smo ispred kuće, kao i svako jutro pijemo kafu, sve normalno. Uđo smo unutra, da čisto ono da dogovarali smo se da idemo do grada nešto da kupimo. I ona izađe nešto da pogleda onako i samo se povrati u sobu i reče izađi brzo, kuća gori. Šta pre gori, rekao, kaže garaža je u plamenu i ja izađem. Imam šta i da vidim, to je toliko veliki plamen bio, tih dva minuta se stvorio da ništa mi nije bilo jasno. Probao sam crevo da gasim, međutim hidrofor struja isključi se, nema vode i to je celo priča. Znači stali smo, brzo zva smo sina, pošto je auto blizu garaže bio, da ga pomeri, međutim jak plamen nije mu dozvolio, zapali, pučao na šofer šajbna, zapali unutra auto, pobego smo na ulicu, izva smo vatrogasci, samo smo mogli da stojimo i da gledamo, ništa nismo mogli da ni preduzmemo, da učinimo jednostavno. To je cela priča, znači to se toliko brzo desilo da ni 7 minuta do 10 najviše sve bilo, znači sve mu kraj, toliko je brzo sagorelo da je to čudovito. I onda vatrogasci su došli na vreme. Ljudi su stigli, u 11 smo ih pozvali, u 11 i 6 minuta su bili na licu mesta, ali plamen je već svoje završio, znači nije više moglo, samo su mogli ono zgarišti i to da zagase jednostavno, da više ne bukti, da, jer ima i tu pored kuće živa ograda i nju je uhvatilo. I, znači to je toliko bio brz plamen i jak da nije bilo nikakve pomoći, toliko brzo. Vi ste u ovom trenutku smešteni gde, s obzirom da je kuća izgorela, gde ste vi sada u ovom trenutku? Tu do nas je moja teta iz Beograd, pa spavamo kod nju malo. Sin ide kod moju majku u stan, spava. Tročlan, četvoročlana porodica? Tročlana porodica. Ćerka, imamo, ali ona je udata, imaju svoju kuću i to. Da. Nas troje smo gore. Vas troje se sada snalazite kako možete, s obzirom da je kuća izgorela. Vaše komšije su bile neposredno pre vas, oni su u stvari nama i preneli šta se dogodilo i želeli su da apeluju na ljude da svako pomogne onoliko koliko može. Šta je vama u ovom trenutku najpotrebnije dok se dođe do tog momenta da sanirate objekat gde ste živeli? Kako ljudi mogu da vam pomognu? Nama je najbitnije sad krov da se reši, pošto juče ona kiša je lomna pravila u sobama i voda. Znači kaplje sa svih strana, a ništa, probali smo neki najlon, neke limove, sve to, međutim protiv vode ne možemo, to je priroda i onda. Tako da nam je krov najbitniji da se on reši, da se to sakrije, a onda unutra, kako znamo, imamo polako, da se ono guli, gletuje i tamo već šta treba da se radi, da se može opet nekako živjeti u zgradu i to. Koliko sam razumela, otvorili ste namenski žiro račun, je li tako? Da vam ljudi uplate novac koliko može da sakupite, da prosto počnete da obezbeđujete materijali da sanirate objekat, je li tako? Jeste završili to? Da. Otvorili ste namenski račun, mi ćemo ga sada objaviti. Na koji način još može da vam se pomogne? Pa za fizički rad ima, ovaj sin ima drugare, ljudi su stvarno došli gore, bilo je to jedno, dva dana su, znači onaj krš i lom što je bio su došli. Raščišćavali. Ko traktorom, ko kamionom, lopate i to su raščistili ljudi, tu sam neizmjerno zahvalan, znači. Razumem, da. Veoma teška situacija, ali eto, ovo je prilika da ljudi čuju šta se dogodilo i ja verujem da će pomoći svako koliko može. Ja bih bio sve to zahvalan, samo da nekako to rešimo, da opet imamo gde da se sakupimo, da budemo porodica. Ipak 30 godina života je otišlo do 80 minuta, najviše sve to izgorelo. I šta da se radi? Život je takav, moramo da živimo, nema nam drugih.